Pevač Stefan Đurić Rasta važi za opasnog momka koji ne iznosi svoje emocije u javnost, ali ovom objavom iznenadio je sve. Naime, on je putem društvenih mreža obavestio javnost da je imao smrtni slučaj u porodici, zbog čega je veoma potresen. Život moj, noćas me napustio. Hvala ti za sve. Bićeš u najlepšem sećanju. Zbogom Rale, moja baba, napisao je Rasta i uz to priložio fotografiju svoje bake.